또. Srećna nova godina da, i svi praznici sa zakašnjenjem. Takođe! Ste dobro? Sad kad me je probudila devojka, htjela srce da mi iskoči, majke mi, mrtva sam, umorna. Znači, znaš li šta mi su... Što su sredi? O, pa sad je lepše. Ćao! Vidite kako je sa sauna. Radimo ovo što nam treba i što je to, mislim. Nema ništa specijalno. Jao, kako su srećne. Jao, Bože, dragi. Znači... Jes. A? Da, i vidi. Jes. Vidi što je. Dobro. Jes. Pa dobro. Nije, ajde, toliko strašno. Vidi, a sve sam sačuvala. Okej, okay. Ima, donesam ti ja još. Jesi doneo? Doneo. A jesi me čuo ili si me... Ja sam razmišljala, joj Bože, što ono što... Jesi tu, jesi dobro? Jesto, jesto. Znači, jesto. To. Ma, nisam baš najbolje, vadio sam umnjak, pa... Bogu dušu, da me evo leko da sam strašno. Pa, a dobro, da, samo kad, znači, znaš kako sam se uplašila, sam se, znači... A što se vre plašiš? Pa ne, znaš zašto? Zato što ja uopšte nisam znala da ćeš ti doći danas. Sam sad tek saznala. Pa dobro, to, vama to je surprise. Hvala Bogu, da znaš, ovo je prava nova godina. I ovo je nova. Bum rekao od vrućine sad. Sad je vrućina, ne do Boga. Yeah. E, Nico, čekaj da ja samo vidim. Eh, pa hvala što ste došli, kako sam sreća. Dobre da ne dođemo, žena, šta ti? Au, Bože, dragi. I mene budi devojka, ja ne verujem, mislim, sanjem. Ako meni stigaju, ste sigurni? Aha. Že jeste. Ja ne verujem. Šta misliš kako da... Kako ćemo da krenemo? Vidiš, e, ovde mi je najstrašnije, ovaj deo. Ovdje. Ajde, ti ćeš prže to pozadi, ja ću sa strane pa da obajamo družine ovdje. Tako, ha? Ajde. Jao... Dragi. Nije ti mnogo ostalo? Nije, pa evo ovo što je... Apsolutno ne. Samo sam razmišljala, joj, da li ćeš mi doći. Jesi dobro. Razdvajala sam i to, ne, znaš. Ne, dobro je, dobro je.